Dobar dan. Dobar dan. Ja mislim da nam je ovo za razgovor možda čak i bolje od onog stola tamo. Ovaj veliki sto deluje kao taj sto o kome se priča tamo negde, gde u stvari i tvoja ideja koja u pravu inklinira. Kažu da za ovakvim stolovima se donose neke bitne odluke, a nas interesuje kada će biti doneta ta bitna odluka i da li će biti iz te ideje. Krećemo priču sa tobom, ali ću prvo da nametnem temu. U medijima ovih dana, često puta kada pričamo o ovoj katastrofalnoj situaciji koja nas je sve pogodila, govorimo o tome, to nam je sve zapadno nasleđe. Ali da ne bi to prošlo ovako, pa onako sa blage, u Rusiji je takođe bilo tih situacija, čak 17 žrtava u jednom terorističkom napadu, pa posle u jednoj školi. 300 u jednoj školi. 300 u jednoj školi. Gde smo onda tu i koliko smo upravo, odakle je sve to došlo? Ja mislim da je to valjda najteže pitanje koje ste mogli da mi postavite. I naravno da nemam odgovor i kad bih ga imala i kad bi ga neko imao, verovatno se našao bi se valjda lek za tako nešto. Što se tiče uticaja, mi smo deo globalnog sveta i teoretski možemo da kažemo i da jeste zapadni uticaj i na nas i na Rusiju. Ali kamo sreće da je to rešenje i da je samo to rešenje. Postavili bismo zid prema zapadu. Mi smo prosto čitav taj period posljednjih 30 godina radili na tome da postanemo deo globalnog sveta. Globalni svet je u našoj svesti bio bolji svet. Jer ako se mi setimo kroz šta smo mi prošli, kroz sankcije, kroz rat, kroz hiljadu problema i činilo nam se ajde da se to završi, a mi budemo, ta parola koja je, pod kojom smo mi živeli jedno vreme bilo je i mi smo svet. Beograd je svet, Srbija je svet. Svet je toliko širok pojam, mi to tada verovatno nismo shvatali. Ali i da jesmo, mi ne bi mogli da se izuzmemo iz tog sveta i budemo oaza, neki raj, kakav Borelj zamišlja. Borelj kaže da je Evropa raj, a ovi su drugi pakao. Mi smo svi deo jednog, bojim se da to kažem, ali pakla. Svet je prosto krenuo tim putem, mi smo na tom putu. Drugačije nismo ni mogli biti. Mi smo u sred Evrope. Evropa prolazi svoje krize. Ceo svet prolazi nekakve krize. Nekad su one u isto vreme. Nekad su negde pre, negde posle. Ali da, mi smo zapravo samo deo tog sveta takvog kakav je. I kako da razmišljamo u prilog tome da kako vreme prolazi, nema se utisak da će biti bolje. Ne da bismo plašili ljude, jer mi ćemo naučiti kako da se izborimo sa okolnostima koje su tu oko nas. Moramo da bi zaštitili sebe i svoje porodice. Ali kako da razmišljamo u prilog vremenu koje nam dolazi? Da li ti razmišljaš da sve ono što mi nekako začudno gledamo, a to su te agende, pa kaže bit će ovo, pa će biti ovo, pa će biti ovo, pa će biti ovo, a mi se sve nadamo, ma to možda i neće, a dešava se. Pa mi moramo da živimo sa idejom da će biti bolje i da radimo da bude bolje. I da pokušamo da u svom, svaku u sebi, nađe tu neku klicu zla koju očigledno ljudska bića, čovek, po definiciji ima. Ja sam mnogo razmišljala i prošli smo kroz razne ratove, pričala sam i sa ljudima koji su se bavili antičkom književnošću i pokušala prilično naivno u mladosti da napravim paralelu i da kažem eto u antičko doba su se tako ljudi ubijali, pa ne znam, Patrokle, pa Ahil, pa ne znam šta. I to isto se posle desilo nama u 20. veku. To isto se danas dešava u 21. veku. A ljudska bića, odnosno čovek je, kažu, napredovo, nauka je napredovala. Da, nauka jeste napredovala. Poleteli smo na mesec, poleteli smo u kosmos, napravili smo atomsku bombu. Sve smo to uradili, ali se čovek očigledno nije promenio. Čovek je biće koje psiholozi, ja mislim da nisu istražili da li može neko od psihologa, psihijatara ili već kako bismo nazvali tu specijalnost da analizira sad mozak tog nesrećnog deteta. Ja uvek kažem da je to nesrećno dete, ono je unesrećilo mnoge, ali je i ono nesrećno. Da li neko može da kaže on je to uradio za to? Ili kriv je ova, ili krivo je ovo? Bojim se da takav odgovor ne možemo naći. Ono što možemo to je da probamo da insistiramo, da tražimo to dobro u sebi, dobro u drugima i da se trudimo da radimo dobro.
A da li će uvek biti neko ko će da radi loše? Hoće sigurno. Ali treba da nas bude više koji rade dobro. Ja sam se zakrpio. Samo ja se izvinjavam, setih se jedne rečenice. Treba da nametnemo model društva u kome je ono što je loše sramota. Od banalne krađe novčanika ili ne znam, 5 para, 5 dinara do zločina koji... Da niko nikad ne izgovori care, ubio si. Da, ali sa idejom da mi... Nego nesrećniče, zašto si ubio? Sa idejom da mi odavde poručujemo da je to kukavički čin. Nikada zločin nije hrabrosti, nije velika stvar. Naravno, mora da se čovjek izbori protiv tog zla i u sebi. Tako je. Ja sam se zakačio za ono, moramo pronaći to zrno zla u sebi. Jer pričali smo i ovim da ljudi mogu da budu dobri, da se deca rađaju kao dobra, samo se ispišu pogrešni, ali to zrno zla me uplašilo i zapitalo da ga još malo razradimo, jer kada pričamo o antičkoj Grčkoj, kada pričamo o Rimu i tako dalje, često nam se u nekim vremenima učini kao Bože, kako su se oni zabavljali ti rimski koloseum i pa te gladijatorske bitke na život i smrt. Da, ljudi su gledali, da. A ljudi gledali, uživali, čak davali podršku onome ko će da pobedi i čak voleli da, evo ja kažem, pobedi, da neutrališe ovu drugu osobu. A mi sada klikćemo, gledamo, želimo... Isto to, samo ne u gladijatorskoj areni, nego po medijima. Ceo svet je postao ta arena. Ceo svet je ta arena u kojoj neko navija za zlo. To je strašno. Kad govorimo o tom, ja verujem da svaki čovek u sebi ima mnogo više tih, ako smo zrnom nazvali, neka bude zrna dobra. Ali razmislite o sebi koliko puta u revoltu biste uradili ovo ili ono. Ali onda razmislite i ne uradite. Dakle, prosto to je naravno banalno i vrlo, vrlo opširno i vrlo uopšteno rešenje, ali tako je, čovek je očigledno, ja kažem opet, neispitan ideo, mozak ljudski je neispitan, koliko god bio ispitivan, da se borimo za dobro. I sve više i više pokazuje da je slab. Da, ja stalno citiram rečenicu naše ministarke zdravlja koja je rekla 99,99% ljudi je normalno. I to treba da znamo, jer mi smo skloni, inače smo takvi ljudi, eto, desilo nam se, pa naravno za bolje i nismo, bolje nismo zaslužili, bolje nismo radili. Ne, nije tačno. Najveći broj ljudi je radio dobro, želeo dobro, neki nisu, uvek će biti zločinac, uvek će biti zla, ali da većina bude dobra. Kako je stanje sad na ovoj političkoj sceni i u svetu, jer i to nekako mislim da nas je uvelo, nas konkretno, bilo je to, a nekako je ovu sredinu, osim naših jada kroz koje smo prolazili, i ova situacija u svetu, korona pa potom i ovi ratovi, uvela, ja mislim, ovo psihotično stanje. Kakva je situacija u svetu? Ima se utisak ili su ova događanja nekako stavila u drugi plan? To što se dešava tamo nekde, ima se utisak nekog zatiše. Stalno se najavljuje tabura, stalno se najavljuje kontraofanziva, stalno se najavljuju te neke posete i neke turneje kako bi se zaokupila pažnja s jedne strane evropskih zemalja, a sa druge strane i nekih druge strane sveta koje će doprinuti da se taj rat završi. Dobro, taj deo te putovanja, turneje, izjave, želja da se na Euroviziji obraćaju, to je propaganda. Deo i važan deo svakog rata je propaganda. Međutim, mi prvi put, ako ne računamo onaj sam početak sukoba, kada su bili pregovori u Turskoj i kada su zaista sedeli za stolom predstavnici dve zemlje koje su u sukobu, mi prvi put čujemo nekoliko mirovnih inicijativa u isto vreme. Nisam sigurna da su to mirovne inicijative koje će dovesti tako brzo i sigurno do mira. Ali prvi put se one prihvataju. Prvi put smo čuli na inicijativu afričkih zemalja da su i Rusija i Ukrajina rekla može. Mogu samo jedno pitanje, kao neko ko se uopšte ne razume u politiku. A sviđa mi se ta ideja da i neki deo trećeg sveta učestvuje u posredovanju... Koji nije uključen, koji je na neki način... Otkud se desio? Zašto afričke zemlje u posredovanju u ovom miru? Kako se ta situacija desila? Pa ja ne znam, mnogo mi ideja pada na pamet. Jedna, recimo, da afričke zemlje još nisu iskvarene kao što smo mi dekadentna Evropa. Uvijek se govorilo o staroj Evropi, o dekadentnoj, o umornoj, o Evropi na zalasku i tako dalje. Ali verovatno nije to. Verovatno bi možda pravilniji odgovor bio i one trpe vrstu pritiska, jer nikad se ovako veliki sukob nije mogao ograničiti samo na jednu teritoriju. Teoretski je možda i mogao, ali ovdje je uključeno mnogo zemalja i imamo
zajedno sa tim turnejama, recimo Zelensko koji ide i traži oružje, imamo turneje američkih zvaničnika koji idu i traže saveznike. Jer je činjenica da od samog početka, dakle od onog prvog udara, kad su oni mobilisali određeni broj zemalja, znači to je Zapadna Evropa, Australija, Kanada, Japan, druga dalje nema. Oni nisu za sve ovo vreme, više od godinu dana, uspjeli ni jednu drugu zemlju da mobilišu, da bude na njihovoj strani i da počne da kažnjava Rusiju kao što to oni čine. Dakle, to je veliki deo sveta, to je mnogo veći deo sveta od ovog koji su oni uspjeli, a i vrše pritisak na taj deo. Na njih je relativno lakše vršiti pritisak, mada lakše nego na Evropu, teško da je moguće, ali to su uglavnom siromašni. Jedan deo zemalja, recimo afričkih, je veoma siromašan i njih pokušavaju da potkupe, njima pokušavaju da ponude ovo ili ono, međutim oni se drže jako dobro i rade ono što je dobro. Dakle, pokušavaju da unesu zrno razuma u taj sukob koji preti da postane svetski, jer sa sve više i više oružja koje se donosi, opasnost je naravno sve veća. Niko tamo, Amerikanci kažu, dali smo im oružje koje može da gađa, ne znam, toliko i toliko kilometara, ali smo im rekli da ne gađaju. Pa što ste im dali? Ali su obećali da neće. I oni su obećali. A uzeli su oružje, ne znam zašto. To smo čuli više navrata. Koja još mirovna inicijativa postoji? Vrlo zanimljivo je da je Papa započeo, kako on kaže, tajnu mirovnu inicijativu. Istini za volju, i Rusi i Ukrajinci kažu da ne znaju za tu inicijativu, ali to ne isključuje mogućnost da Papa preko nekih drugih ljudi koji su na relativno visokim položajima ili koje oni smatraju uticajnim, pokušava da nekakve ideje plasira i da stavi za zajednički sto neke ljude. I mislim da mnogo važnija, odnosno sa malo više izgleda na uspeh, je kineska inicijativa, a to je inicijativa koju je kineski predsjednik prvo testirao u Rusiji, pa onda razgovarao sa ukrajinskim predsjednikom, znači sve kako treba, i onda je poslao emisara pod raznim zemljama za koje misli da su uticajne, da razgovaraju i da pokušaju da nađu neki modus u kome bi se sreli. I tu nema uslova. Recimo, Amerika je, reagujući na afričku inicijativu, odmah rekla može da se pregovara, ali pod uslovima koje Ukrajina postavlja. Kinezi nisu postavili nikakve uslove. Čak su oni njihovi, onih njihovih 10 predloga su prilično neutralni. Svi kažu aha, ovo kao 10 božjih zapovesti. Da bude dobro, da niko nikoga ne napada, da ne prevari ženu, da i tako dalje i tako dalje. Ali nije to besmisleno. To daje šansu ovim drugima da razmisle i da vide što od toga može. I kad vi od 10 predloga izaberete 5 dobrih, možda ćete se oko drugih 5, složite se oko 5 dobrih, možda ćete se oko drugih 5 malo lakše složiti, možda ti dobri uslovljavaju one druge da također budu dobri. I naravno ono što mene iznenadilo, a to je Simon Hersh govori u posljednje vreme da neke evropske zemlje, predvođene Poljskom, vrše pritisak na ukrajinskog predsjednika da razmisli o kompromisu, o kompromisnom rješenju i uključujući da deo tog kompromisa bude i njegova moguća ostavka. To su stvarno ti Poljska koja se pojavljuje stalno kao frontmen otpora prema Rusiji, odjednom kao da svet vidi da je sve otišlo mnogo dalje nego što je trebalo. Nego što je planirano. Nego što je planirano. U ovim ratnim igram, jeste, sam rekao, Kerber 80. Kad vam baš na prag dođe rat, kao što je Poljskoj došao, jer danas, sutra, ako uzmemo onih, kažu da su te rakete koje su date, koje su Englezi dali... I koje su postavljene. I koje su postavljene. One kažu da u izvornom obliku mogu da gađaju 500 km, ali ove je za izvoz na 250. Ali ako ti ukrajinsku granicu, jer to je ono što su Rusi rekli, ako postavite rakete 100 km od nas, mi ćemo 100 km prema vama da se pomerimo, da odmaknemo. Absolutno. Dakle, ako se Rusiju odmaknu 250 km od granice, pa onda još 250, jer će ovi opet tu da... onda je to već na granici Poljske i to nije baš neozbiljno. Da, i nije neozbiljno i preti sigurnosti cijele jedne nacije i nama lično preti, onda ćemo napraviti... Onda ćemo se drugačije ponašati. Je li izlaz iz ove situacije i jesu li ti američki izbori? To nekako deluje najviše moguće, pošto se nekako nadamo da niš čega taj showbiz može da proradi i da se sve reši, a kao da ništa nije bilo. Bar i taj izlazi dobar. Kako bi lepo bilo. Kako bi lepo bilo. Kako bi lepo bilo kad bi tako bilo. Sve oči su uprte u Trumpa. I razmišlja se ukoliko... Ja sam gledao jedan intervju gde mu novinarka specifikuje pitanje. Da li je put, da li je Rusija kriva? A on u 2 ili 3 odgovore izbegava da da tačan odgovor.
i da da fokus na to pitanje klasifikujući Rusiju kao glavnu krivca ili neku drugu. A vi ste sad rekli suštinsku stvar koju ne znam da li bih se setila da formulišem. Ti si sad rekao, da ne bude ja, vi, ti... Ja sam i na vi isto, ali nije bitno. Ne, da ne bude da ja pravim distancu. Dakle, to je Trump. To je pozicija zapravo, nije to Trump takav, nego pozicija i jedina pozicija koju on može dobije u slučaju da eventualno dobije, ne znam da li može da pobedi na izborima, to je zaista američka priča koju ja nisam sigurna da razumem, ali recimo da Trump pobedi, on će biti upravo u toj poziciji, da ne sme da kaže, kao što je prethodno 4 godine bio u poziciji da priča o želji da sarađuje sa Putinom i da istovremeno kažnjava Rusiju i da ne sme da uradi ovo i da ne sme da uradi ono. I oni su sad pripremili varijantu, dakle, u slučaju da Trump pobedi, on će morati da se bori sa optužbom da je silovao, da nije silovao, da je ukrao, da nije platio porez, da je dokumenta ostavio gde ne treba pa su ih našli. Dakle, sve vreme će da se brani i ni na jedno pitanje, a pogotovo na pitanja vezana za Rusiju, neće moći konkretno da kaže odgovor. On je rekao vrlo jasno, ja bih taj rat zaustavio za jedan dan. Kako bi zaustavio? To nije dovoljno. To je dovoljno ako mu se poveruje. Jasno, ali nije dovoljna i pozicija ta gde čak da je ova druga strana, oni bi direktno okrivili Rusiju. Čak i izbjegavanje odgovora da je Rusija kriva je dovoljan pomak. To je veliko pitanje. Jedno i drugo je moguće. Moguće je i da je Rusija kriva i da nije kriva. Ali da bi zaustavio taj rat, verovatno bi morao da bude određeniji, ali njemu sad to ne odgovara. I upravo to sad onaj drugi deo pitanja na koji bih ja odgovorila da nije bilo ove pomoći. Dakle, bojim se da bilo ko da na čelu Amerike, da li neko misli, da li ti misliš da ovo Biden odlučuje? Pa Biden ne zna gde se nalazi u onom trenutku. On je otišao u Japan, a verovatno misli da je u Australiji. I, dakle, to ne radi predsjednik. Iako po američkom ustavu on ima ogromne ovlašćenja, ima u spoljnoj politici i teoretski, a Biden je taj koji donosi odluke. Mi znamo da on to ne radi. Da li će Trump imati dovoljno snage kad mu tako vežu ruke, kao što mu prošli put vezali i noge, i morat će da sluša i da ne zna ko je kriv i da ne zna kako da radi, jer će neko drugi, ta takozvana duboka država, da li je to CIA, da li je to Pentagon, da li je to neko drugi ili treći, će nastaviti da donosi odluke. To je moja sumorna prognoza. Da, malo pre kad si rekla mirovna inicijativa i kada smo spomenuli papu, u nekim vremenima bi sigurno svi pomislili da kao vrhovni čovek uticajne crkve može da bude i da donese prevagu u nekim razmišljenjima, čak i da nekako bude tas na vagi koja će prelomiti da bude odluka u onom smeru u kojem bi on želeo. Da li je čak i ta institucija sad toliko jaka poredići sa ovom dubokom državom? Ne. Najjača institucija je vojna industrija. A papa je sebe na neki način diskvalifikovao time što je rekao na samom početku da nije NATO lajao pred ratima Rusije, ne bi bilo rata. Dakle, njega više NATO ne može da prihvati kao pregovarač. Što se Rusije tiče, ona je sve vreme govori od prvog dana da je ona uvek spremna da pregovara. I naravno spremna je i sa papom, i sa Afrikom, bilo s kim kao medijatorom. Ali, naravno, svi će oni imati svoje uslove, i Rusija, i Ukrajina. I meni se čini, ja se jako bojim da to izgovorim, ali da ovo mora da potraje. Jer ovo se više ne svodi na rat Rusija-Ukrajina. Toliko energije ulaže Zapad u to da natera. Pa čak je neko rekao da zapravo Zapad i nema nameru da pomogne Ukrajini da pobedi Rusiju. Jer kad pobedi Rusiju, Rusija je opet tu i pobeđena. Ne, on treba da uništi Rusiju. On to ne može. Dakle, neka traje koliko traje. Neka traje još koliko god. Jer Zapad, Ukrajina sama, naravno, ne može ništa. A Englezi poslali 200 raketa, pa će poslati još 400. Pa će onda neko drugi da pošalje ovo. Amerikanci danas neće da šalju F-16, sutra će hteti. Pa će onda zafaliti vojnika. Pa će onda prvo da idu dobrovoljci. Pa će posle da ide regularna vojska. Daj Bože da sve to ne bude. Ali kako stvari danas stoje, to liči na to. Da. Kako stvari danas stoje, meni se čini, ja da nekako ne znajući celu pozadinu, uvek nađem to zrno nade. Ja se slažem i ja bih jako voljela i ja isto tražim to zrno nade i ja se uvek kad... Je li taj Šreder u Nemačku?
i ta cijela inicijativa i da neko ko je, eto, meni zvuči poznato, a znamo i da je izuzetno važna funkcija, i ta ideja da ipak dajte da se brinemo o sebi. Ovo je otišlo daleko, nije nam dobro. To je biznis, to je biznis, to je Evropa koja počinje da razmišlja. Zamisli da je Šrederova žena dobila otkaz zato što je bila na prijemu u Ruskoj ambasadi. To u demokratskoj Nemačkoj. A ovde kad bi se to desilo, da dobije neko ovde otkaz, pa to bi bila drama, to bi bilo strašno. Autoritarna vlast, vlast koja ne da čoveku da misli, vlast koja, ko zna šta bi se sve tu desilo. Šreder je zapravo glas razuma i Šreder je uvek bio glas razuma. Kad kažu da je prijatelj sa Putinom, jeste, ali on je stvarao prijateljstvo sa ljudima sa kojima mu je odgovaralo stvara prijateljstvo. Prijateljstvo između Rusije i Nemačke je bilo u korist obe strane. I kad god se je govorilo da Nemačka zavisi od Rusije, Putin je odgovarao, ali i Rusija zavisi od Nemačke. Ako smo mi prodavci, a vi ste kupci, mi jedni od drugih zavisimo. Dakle, tako je bilo i Nemačka je bila najjača industrijska sila do trenutka kad je počelo sve ovo da se dešava. A nije samo Nemačka, Italija takođe. Čovjek koji je bio glavni u Eniju, sada je glavni u novoj nekoj energetskoj firmi koja se zove Enon ili tako nekako. I on takođe o tome govori. Eni je svojevremeno bio deo tog konzorcijuma koji je trebalo da gradi Južni tok, pa se desilo što se desilo. Pa je istovremeno, dakle, kao investitor, kupovao razna nalazišta gasa u Rusiji, naravno manja, i on kao biznismen razmišlja, pa čekajte, pa to je naše, pa to treba da radi, pa to treba neko da proizvede, neko da primi platu, neko da ovde kupi. Jer nemačka industrija, nemački narod nije toliko postradao koliko su oni govorili da će postradati. Bile su priče, ne znam, o tome da će, ne znam, da nećemo moći da se kupamo svakog dana, nećemo moći da, ne znam, ugrejemo stan na temperaturu veću od 15 stepeni. To su oni uspeli, jer su uspeli. Bogata Nemačka je mogla da plati skup gas za domaćinstva, ali ne i za industriju. Dakle, industrijski proizvod napravljen sa tim utečenim gasom koji stigu iz Amerike, pa i s tim iz Rusije, oni su jako mnogo kupili tog gasa iz Rusije, po ceni koju je Amerika diktirala, dakle, Rusija je odlično, taj proizvod ne može se prodati jer je skup. Dakle, industrija umire. I to je problem Nemačke. Zato se javi i Nemačke, i Italije, naravno i svih drugih, ali polako se bude. Ja se nadam da će ovi putevi novca prvi put, ili barem ovaj put, imati tu neku dobru stranu. Da priteraju sve. Ja se iskreno nadam. Da, ali ovo hoću da pitam. Često puta kada se nekako situacija smiri i smiri se i zbog toga što niti ima snage, niti ima mogućnosti, niti ima oružje, niti ima ljudstva i nekako niti ima volje da se dalje ratuje. Neki koji bi voleli, kojima je to u cilju, pronađu načina da to ponovo uzburkaju. Ta ideja da treba pokvariti i odnos nekoga koji je najčvršći lider ovde u Evropi, a to je Erdogan, i da nekako treba ukloniti tu vezu sa Rusijom, pa čak i kad je u pitanju taj tok energenata, i to nekim činjenjem kao što je bio i Severni tok kada je napravljena ona katastrofa. Šta to govori u prilog kome? A često se po tem curenju informacija priča da je to predlog upravo te neke strane, druge strane u ratu. Ali to je zapravo prilično razumljivo s obzirom na društveno uređenje koje je stvoreno, političko uređenje koje je stvoreno posle raspada Sovjetskog saveza. Amerika je glavni hegemon, ona je komandant parade, ona sve radi kako ona hoće i to je uspeva. Vodi ratove kad zatreba, ubija kad zatreba, ruši vlade, šta god treba, ona to radi i nikad nije za to odgovarala. E sad, članica NATO je Turska, velika zemlja, 80 miliona stanovnika, daje milion vojnika u NATO. I u jednom trenutku, oni naravno obećavaju Turskoj da će da je primi u Evropsku uniju, pa odlažu, pa kasne, pa ne daju ovo. Turska hoće da kupi avione od Amerike, Amerika ne da. I onda Turska rešava da se okrene tamo gde može da dobije ono što nje odgovara. Odustaje od Evropske unije, od Rusije kupuje S-400 i samim tim izlazi iz okrilja, znači ispod komande, zapravo izlači se ispod komande glavnog hegemona i počinje da misli svojom glavom da radi ono što odgovara turskom narodu ili što procenjuje. Na kraju krajeva predsjednik države je zato biran da proceni šta odgovara. I samim tim što ne poštuje sva pravila koje su Amerikanci postavili, on je izrod. Ali je mnogo važan on. Zbog tih milion vojnika, zbog svega toga, zbog vojnih baza koje su tamo, bez Turske NATO ne bi imao tu snagu koju ima. Bez ljudi i bez tih vojnih baza i bez svega. I oni hoće da ga disciplinuju. E, ako ne može, a pokazalo se da ne može, onda ćemo probati da te ubijemo, pa se eto, saradnja obaveštenih službi je doprinala tome da on bude upozoren na vreme. I
sledeći korak su izbori. Ajde sad da vidimo kako na izborima. Međutim, vidi se da polako, to je bitno, Amerika gubi moć. Ne tako brzo kao što bi neki hteli, ali gubi dolar, znači dolar više uskoro neće biti najvažnija valuta, odnosno rezervna, gubi moć. I biće ga na tržištu onoliko? Pa, znači bezvredne papire. Kad oni štampaju, kad oni sad podignu, a naravno će podići tu granicu duga, gornju granicu, to će biti štampanje i štampanje i štampanje, to je devalvacija. I naravno, to će ceo svet plaćati tu njihovu devalvaciju, jer kad preplave dolari, kao i mi kad smo imali one milijarde za hleb, tako će biti ovo, samo ne baš u ovom trenutku, ta količina. Ali svejedno, to ide naniže. I naravno, ali kad kao, znate, kad je čovek, nekad je govorio Putin, ne treba saterati neprijatelja u ćošak, jer on onda počinje da udara svuda. E, to radi sad Amerika. Ona udara svuda, ona više ne zna gde udara. Ona ne misli o sebi. Ona ne misli da ne mogu istovremeno da budu neprijatelji i Rusija i Kina. Ali sve to radi. I ona uporno, njima stalno razgovaraju kao nešto sa Kinezima i stalno provociraju Kinu. Zašto? Ne, ja nemam odgovor na to. Imam još pitanje, ne znam da li sam to spojio, malo sad pokušam da se prisetim u jedno malo pre, ali Mađarska kao neko ko se opire zahtevima i planovima i svem onome što se očekuje od nje, a insistirajući na svojim odnosima i očuvanju svojih nacionalnih interesa. Pa to je isto, ne bi to stavilo u istu kategoriju kod Šredera. Dakle, interesi Mađarske nisu da se uvedu sankcije Rusije. Mađarska ima, pred početak ovih događaja, Mađarska je upravo bila potpisala 10-godišnji ugovor za snabdevanje gasom po cenama koje su bile relativno, ne relativno, nego i u to vreme niske. A mogu misliti koliko su one niske sad u odnosu na nove cene gasa. Naravno da njoj ne odgovara da sad ona umjesto 200 dolara po kubiku plati 2000 dolara. Pa nisu ludi. Onda, ne znam, nafta, sad taj naftovo družba koji ide do Mađarske, sad je rešio Zelenski da bi bilo dobro dići u vazduh taj naftovod da kazni mađarsku industriju. Mađarska industrija zavisi od nafte i gasa, kao i neke druge, Nemačka i ne znam druga. Čovjek to ne da, naravno. Kako politički korektna Evropa gleda na ideju da nekoga treba kazniti tako što se naftovod digne u vazduh? A iz ideje da njegova zemlja i njegov narod trpi pritisak, trpi rat, trpi ratna činjenja, a to isto želi da nekako sprovede ili se odupre tome čineći zlo nekoj drugoj. Pa zato što ta Evropa već na to navikla, to se radi stalno, to se radi svih onih godina od raspada Sovjetskog saveza. A eklatantan primjer je dizanje u vazduh Severnog toka 2 i jedne trake toka 1. Dakle, zašto da ne? Ako je to u mom interesu, pobićemo, zaklaćemo, kako već ide, ima ružnih reči koje ja ne bih volila u ovom trenutku, baš možda ni ovo nije trebalo da kažem, odoše poloči. Dobro. I ajte za kraj, samo ovaj... Znači, svetla na kraju tunela još uvijek nema ili se bar ne vidi. Sve inicijative su... Ima, samo se ne vidi dobro. Samo se ne vidi dobro. Ozbiljno to mislite? Pa ozbiljno mislim da na kraju tunela uvijek mora da bude... Posle kiše uvijek ide sunce, posle rata uvijek dođe mir. Treba malo strpljenja i treba se malo više truditi. Mislim da mora tako biti. Da. Mi smo učinili naš napor da danas razgovaramo o ovome što smo hteli. Ne znam da li smo prelomili onu početnu, odakle je došlo ovo što nam se desilo, shvatajući da i kulturološko nasljeđe, i tehnološko nasljeđe, i sticaj okolnosti su svuda oko nas. Tako je. Kad dobiješ odgovor, javi. Zašto se desilo? Tamo na Dorćolu ćemo se sresti. Da, važi, dogovoreno. Hvala puno. Prijetno. Idemo dalje. Kec na 11, 1 sat, još pola sata se družimo sa vama, imamo namjeru da pričamo i o nekim kulturnim dešavanjima i o nekim zabavnim dešavanjima, ne bili malo, ali mislim da smo i kroz razgovor ovdje malo rasvetlili atmosferu, iako smo imali namjeru da pričamo o ozbiljnim stvarima. Hvala puno.